I ona, sudija kaže, tišina, izbacit ću vas napolje, tišina, a drugo je ovo, ubacuje se u reč. Ona kaže, šta ti je, brate, majice rođene? Mislim, znaš, i ovaj, sudija je shvatio i vrlo brzo dao na presudu moju korist. Video je da imam dobru volju, kao što i ja sam opravdao sve to do sada, znači evo 3,5 godine, opravdao sam to što je čovjek procenio i rekao, čak mom advokatu, su onih klasa neka, valjda, rekao mu, vidim da, da ima dobru nameru, jer oni su meni tražili da im donesem ovo uverenje, ono, da nisam osuđivan 4 godine, 5, koliko, 4, da. Da idem u Drajzerovu da ja im donesem test da, da se testiram na pijate. Ja kažem, moja noga nikad u Drajzerovu nije kročila, niti ću kročiti. Mogu da mu uradim privatno ako hoćete. Idemo zajedno. A ne kao, još bolje. Ja odim privatno, uradim, donesem je. Znači, znaš koliko su mi pire tražili. Ja ne znam, ne znam gde sam udarao tih dana. Sreća da imam te advokate, da su mi stvarno prijatelji, da me poštuju i cene i pomagali su mi puno. I to sam završio, kažem, tako dete, da li te službe, ne znam, kažem, ova vlast treba da, da to sredi. Mnogo dece su uzeli, tako, što ja znam, hraniteljske porodice koje nisu za takve stvari. Gledao sam pre neki snimak, ono potresano, dete vrišti, ona ga otima. Da, ono je stvarno užasno i, i žali Bože što uopšte to se priređuje deci, to su traume koje ostaju za uvek u detetu, čak i ako ga zaboravi u podsvesti, to ostaje, utiče na, na njega. Ja sam krstio, u kasnije faze. Ja sam krstio malo od moje te slastike bivše, od Jasminine sestre sina, on je u hraniteljskoj porodici od 2013. Jasminina majka je nešto tamo, pošto mu ona bila staratelj, uhapšena je bila, oni su došli i odveli su dete na silu od, od njenog muža, od matorog tog dede pokojnog. Oteli su dete s policijom i odveli u hraniteljsku porodicu. Ja sam ga u crkvi krstio tog malog. On, će, on živi tu na, na staje, ono, cerak gde živi. Kod nekog drugara tu u zgradi živi, ovaj, u toj hraniteljskoj porodici, on ima sa 2007. godište. Ovaj, dete je tamo s njima, to je baba koja uzima stalno decu kod sebe. Imali smo kontakt sa njime tada, ja sam jednom ili dva put išao viđenje socijalnom radu, sat vremena u prisustvu. Mnogo izdeja si doživeo. Koliko puta su te nameštali? Neko s kim bi radio neki posao da te namesti, ne znam, da te namesti policiji ili da te, da te namesti nekom, nekom tvom protivniku ili tako nešto? Puno, da. Puno sam toga da žive u životu. Jako mlad sam doživio te izdeje. Ovaj, i zato sam, mislim da sam zbog toga i, i bio sam samostalac u životu. Verovao sam svoje braći i još par ljudi, nisam mnogima verovao i zato nisam volao te čopore, te klanove, znaš. Da doživim da puca čovjek u mene koji je u mojoj kući jeo, pio, pošto su mu roditelji razvedeni, majka ga je primila u jednu sobu da živi tu, a svoje sobe zaključava. Taj pokojni Žabac. Ovaj, da, koji je u mojoj kući jeo, pio, moja majka ga prala, oblačila, moj pokojni brat mu donosio od preko garderobu i šta znam, ovaj, da puca mene, znaš, to mi je bila velika škola, ja sam tada imao 19 godina. Da, e, zbog toga sam, mislim, nisam verovao ljudima i išao sam samostalno. Ja, sa, ja sam ranije godina družio sa tim nekim ljudima koji su bili u voždačkom klanu, znaš, ali, ovaj, pa sam doživeo izdaju da mi, ja otvorim kafić kod hotela Srbije tamo, tu mi otac, tu porodice, familije, otvaranje to veče, dolaze mi u kafić, Kačavenda, Konta, Mija, Piroman i ekipa. Mislim, ja sam znao, meni to bilo javljeno. Tu je odmah pored mesa zajednice teras, ja sam poređao ove moje, stajali su, bili su na nišanu, razumiješ. Mi smo bili prijatelji. Mene čovjek zvao čiji je taj kafić bio i pitao me,
bi ti mogao da otvoriš ovaj kafić, ja sam taj kafić uložio mnogo para, stvarno je, ono, u te godine, 95. 6. kad sam ga otvorio tako nešto, ovaj, baš ono italijanski stil, kod nas je to retko bilo. U to vreme sam držao ovaj Demelenka neku pizzeriju, što je moja majka i njen muž vodili, i rekao, ajde uzemi to. Čovjek mi kaže, znači, imao sam problem s njima, zbog njih ne otvaram, tebi ću dati džabe. Plaćaj struju, plaćaj to, te dažbine, meni ne treba dinara, samo želim da dolog radi. Ja sam ga otvorio i kažem ti, moji drugovi dolaze kod mene da me pitaju kako sam ja mogu da otvorim lokal kod njih u kraju. Znaš, i ovaj, i sad dobro, vidim da je mi zbog svega toga žao, on stoji to veče uz zid, jedan 20 metara dalje od nas, pričamo o Konte Kačevena, Konte je bio korektan, Kačevena je bio malo neprijetan, ovaj, ali rešili smo to. I to isto izdaja. Mi smo se družili, oni su malo mlađi od mene, Konti Kačevenda. Ali evo, mi smo dana danju dobri. Ali ti kažem, to je za mene isto izdaja bila. To ne mogu nikada zaboravim. Znaš, ružna je stvar, tu mi sedi otac u bašti, šta, pucamo jedne na druge, šta da zalota neki metak da pogodi oca ili već nekog od porodice tu. Kažem ti, imao sam tih pucnjavi i svega, gde su me drugovi izdali i rekli gde sam i šta sam, kad sam ja se krio i šta znam. Mene je većinom policija pucala. Više puta sam na njoj od policije. Ali kažem, izdavali su me, nikad na moje optužnici niko nije bio sa mnom za moje delo. Uvijek sam odgovarao sam. No, to sam i rekao kada bi mi se jednak se javi taj ko je sam imao bilo šta. A mnogi su me namestili i po zatvoru, i pomagao sam, i štitio, i šta znam. Izađu napolje, juri mi tamo ženu da daj, bre. Mislim, ne, kažem ti, ovo vreme kako je došlo, ova generacija sad, ova i prošla, ne znam, to nema, nema obraza niko, mislim, znaš. Samo gledaj kako neko da te zajebe, kako da uzme par dan zajem pa ti ne vrati i šta znam. A ja ne mogu da se promenim što se toga tiče, ja sam ostao isti. Pošten sam, ja kad, ako nekom dugujem, ja to gledam što pre da rešim, da vratim. Takav sam, ne hvalim sebe, pričam, jer to sam i rekao kod tebe emisije, ako nekom nek se javi, ja se ne krijem, ja živim gde živim. Svi znaju moju ulicu i broj, znaju moj broj telefona, pola grada ga ima. Imam jedan broj koji ne menjam od 2015. kad sam izašao iz zatvora. Tako da, ako nekome što nije jasno, ja sam tu uvek, znaš. Jesam se malo povukao zbog deteta mog, zaslužio je, ali nikom se neće povući, nije ni korak da mi tako dođe, šta znam. Ma da vidim, ono, prođem kolima, ovo kao nešto. Čujem ja. Ali šta da se ja vraćam se bijem s decom od 19-20 godina, mislim, znaš. Ne sme niko ništa dođe mi kaže u oči. Nego čujem kako tu pričaju i šta znam. Mene ne interesuje, ne gledam u mnogim, nebitni su mi, razumeš. Ali dosta toga ima da oni žele možda da tako nekako privuku tvoju pažnju na kraju kraju, pogotovo ti koji su klinci. Da, ne mogu da privuku, ne, dobro, mene ti neki klinci koji su kod mene u kraju 20 neka godina, ono, koji se družili sa ovim starijim mojim, stvarno me poštuju. I ovaj, uvek se lepo uredno jave, većina njih. Ovaj, ali ima tih koji mene poznaju, nego znaju, primjer, preko emisije. Ovaj. Čuo ovo, ono, pa sad bi kao nešto. A nema muda da dođe da kaže meni nešto. Pa, ako želi problem, može da probamo šta mislim, znaš. Ja sam uvijek spreman na sve, ali možda mu uspe, mislim, znaš, možda me ponizi, nije problem, znaš. Ali nije, nema, danas nema kapaciteta, kao što smo mi bili, nema, danas, i gledam ova mlađa deca ova. Ja sam za moje dece skroz zabrinut, telefon ne pušta iz ruke, telefon, pa onda napunjaš tablet, igrice, kad mi zađe napolje malo čoveče, uči nešto, ne vredi, znači, mi smo obrije cijel dan cepali futbal, onda uveć idemo po gradu, po diskotekama, zezamo se, ali ja, do moje 15. godine,
sam morao da budem u 9, 10 najviše kući. Gde Čale nas ubio od batina. Dobro je Keva, ali Čale nas toko rukama, pesnicama, Keva, ajde, kao, idem, uberem prut, na neku vrbu dole, donese prut da mi izlupa. Ove, ali kažem, ovo danas je, ne znam, stvarno. Ja pred mojim majkom ne psujem, znaš, vodim računa kako se ponašam. Strašno kad čitam tako po novinama, gledam vesti, ove, ubio majku, tuko majku, uzo penziju, ove, mislim, ne, to u moje vreme nije bilo. Da, čak su i bile neke, neke odvratne situacije da su valjda tvog brata Sašu isto ovaj, da su ga proglasili da je umro i... Mene pre dva meseca zove mene, ja pričam, pošto moj Luka kad izađe iz škole mora obvezno me pozove na telefon i pričam sa Lukom i vidim zove me Petko i sad ne mogu prekinem detetu vezu i ovaj, rekao ajde javit ću ga završen sluhu. Zovem Petka, završen sluhu, zovem Petka zauzet. Tenk je javio Caciju da sam umro. Ko? Tenk onaj. Bio. Što je do, gostao kod mene, da, dobro? Da, da. A što je to, kako? Slušaj ovo sada. I Caci je znao Petka i rekao, nije rekao, možda je bilo to. Rekao Petku, kao Zoki je umro. I sad ja zovem Petka, zauzet, on zove moju Kevu. Sreća da je vidio da ga ja znam, pa prekino, mogu da kažem moju Kevu, Zoran umro. I, ovaj, i ja ga dobijem, kao, brate, jesi u Dobriku? Jesam, je, znaš, vidi se dva, tri dana pre toga. Kaže, zamisli, kaže, Caci me zove, kaže, umro Zoki. Dakle, ja zovem Caci, ja rekao, Caci, dakle, to, kaže, rekao mi Tenk. Tenk je bio na, na live-u negde, na TikToku, to, tako znam, ja to ni ne znam da koristim. Ovaj, ja okrenem Tenka, rekao, je bilo, dakle, tebi ima učinio jedna od ideja da sam ja umro. Ba, to ljubite, brate, rekao mi neki u live-u tu. E sad ću iznenada da vam živim još ovoliko. I tako će da bude, mislim. Da, da, pa to proglasiš, su... Proglasiš, a za brata jeste, zvao me Mija Piroman, Baškalović, pre 6-7 meseci, kaže, uveče kasno. Ne, ma da, to me zvao me za nešto drugo, sad neko emisiju gleda da je onaj mlada mito, nešto je tamo pisao i sad znam. I pitao me ko je taj Simrač Okalija. Znaš da o kome pričam. Da, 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 da. I to me pre neko veće mi je zvao. A tad me zvao Mija, kaže, ej, izvinim, mogu nešto te pitam? Ovaj, rekao, pitaj, je li tačno da je Sale umro? Ja kažem, dobro, je Sale tamo gde, znaš već. Pa kaže, znam, nego sam čuo ono. Eto. I priče i priče. Jeste bilo i za Sašu, da. Ne znam, znam da je bilo možda prošle godine nešto, jer Saša nije tu već godinu dana, tako i kažem ti, Mija me zove, pita me, jer su Saša i Mija stvarno se družili puno i pošto Saša nije koji ruki ja bio po zatvorima, Saša je malo nešto bio. I bio je tu ta vremena kad su bila Giške, Kneleta i to, on je bio tu. Ruki je, na primjer, bio tu kad se Knele tukao s tim momkom, a ja ne bi to dozvolio. Ruki je ranjen, pogodio ga neki momak kad je pucao na Miju, slučajno ga, on je teo zaštiti Miju i pogodio ga 3 metka u leđa, ta, to što kaže pop, da je kao naši hekler kod moje Kjeve, nije, nego Borović odmah hekler u 29. pred. I sad je Ruki s njim tu skupio čavir, oči na energetin centar. Ovaj, potukao se sa dečkom koji je bio sa mnom u auto kad sam u Porsche-u ranjen. Ja sam, nisam želao da odem u bolnicu, ja sam već gotovo, izdišem, ja sam izašao iz auta, imao sam neki sako, košulju, pa ispod rolku, tako u to vreme sam nosio. I ono, cepam, pada na kolena, mislim da mi to smeta. Međutim, kako me pogodio od u grudi, bavom mi prošao, ostao je jedan me pogodio u stomak, jedan ruku, i on je dečko mene, oborio mi sedište, prešao za volan. Mi smo povegli iz Rutave gore na Severni bulevar i tu smo se zamenili, on je dečko mene odvezu u urgentni centar. Ja se već padam u komu, ležim u kolima, on mi borio sedište i vozi, vidim crveno, jedno, drugo, treće, na urgentni, ulazimo hitno okolica, on daš. I sad, posle dolazim i početi Kjeva i pričam i ruki moj pokojni, kao Kneli smo to kosturiti. I na kraju, pošto je Knele predao pištolj mom bratu, a moj brat, pošto zna povređen sam, zna
poznaje Kneleta, naravno. I on uzme i da Kjevi pištolj. I sad tu se oni tukli ovo ono, Knele ga dobije. I ovo je kao, dobro, jači si ovo ono, znaš, taj Ture momak, njega isto policija ubila kad su mene ranjali, posle neki par meseci su njega ubili. On je pao, ovo je prišli put sam u potiljak, policajac. Beže je ovdje bio, imao je pištolj, bio je kod Arkana Ratić, tu pazio, bio nešto ranjeno, malo sneperista ga potkačio ovdje. Nešto lice, ne znam, ja. I kažem ti, Knele ga prebio i na kraju, daj pištolj ovo, kaže ruke, nije kod mene, da ga upuca na kraju, razumiješ. I meni Kjeva to priča, kaže, on dono goram kod mene i stavio mi. Bilo tako tih, ali to je bilo, ne znam da će se ovo vrijeme vratiti ikad u životu. Ovo je sad, ja kažem, ti što sam iz zatvora 2015. izgubljen u vremenu i prostoru, znači, ne znam, sve mi nepoznato, znaš. Ljudi drugačiji, znaš. I mislio sam kao, možda sam ja malo ono kao nešto, međutim, stvarno je tako. Nema, nikad neće biti tako drugarstva. Ko da moj drug nema šta da jede, nema gde da spava, da ovo ono, da se ja pravim lud. Ma daj, bre, kakvi. Skupljali smo kako, kome treba mi klinici, bre. Skupljamo, na primjer, za jednog danas, vozili motore u to vreme. Skupljamo za gorivo, na primjer, za jednog večera, za drugog sutra, da idemo kao u grupi motorima da se vozimo. Mislim, a ovo danas samo gleda, svako gleda svoje dupe. Ne znam, da li će ikada se vratiti to vreme?